jer Paqito mi je ostalo iz Španije, tako su me zvali, ono kao Pavle, Paki, mali Pavle. Sprdnje, Paqito. Ja sam prvo krenuo da radim kao pomoćni pizza majstor sa Italijanom koji je glavni pizza majstor. Međutim, on se razboli, kao druže, ti si... Zameni ga, da. Zameni ga, razumiješ, ja rekao, da ja da zamenim. Izgori mi sve, razumiješ. Izbaci 5 pizza, ja ubacim ono, zalepi se, probuši se, krene da dimi, ne mogu da izvadim, znači, haos sam napravio. Šef kuhinje rekao, druže, izađe napolje, ne radimo pizza više. Uzmem telefon, snimim, onda sednem u aplikaciji, upakujem, snimim voiceover, tako što snimim video, montiram ga, gledam i pričam iz glave šta vidim. To tako funkcioniše. I onda sam kao krenuo, pričam i dok sam pustio, ono to je eksplodiralo, razumiješ, ono krenuo na TikToku da raste. Kad se završi fakultet ili šta, ti nisi završio svoje obrazovanje. Znači, ti ne možeš da kažeš, ja sam završio sad fakultet, dobio sam neko znanje, idem da radim i to je to, ne zanima me ništa, dođem kući, vreme mi prolazi tako što ne radim ništa. Otišao sam u privatnom biznisu od samoga starta. 2005. godine sam otvorio kurirsku službu u Beogradu. I kako to izgledalo? Izgledalo je tako što sam iznajmio kancelariju na Novom Beogradu za bukvalno 100 evra i kupio 3 kineska motora za 2000 evra. Čako dolaziš na posao i kažeš šta je moj posao? Moj posao je završim ovdje kući. U mojim očima ti si ograničen. Meni je daleko više potrebna neka dodatna vrednost. Da bih ja mogu tebe da unapredim ili ću da te dodatno edukujem ili da uložim svoj trud u tebe da ti nešto dodam, neko dodatno znanje, ali ti moraš da pokazuješ inicijativu i da želiš da se edukuješ. Dobar dan, dragi gledajući i slušalci, moje ime je Veljko Belojica i dobrodošli u novu epizodu podcasta Šta posle faksa. Ovom prilikom bih hteo da se zahvalim Studentsku uniju Ekonomskog fakulteta, jer bez njih i ove organizacije, ovaj projekat uopšte ne bi bio ni mogući. Danas je sa nama jedan gost, lično ja sam njegov veliki fan, reč je o Pavle Brankoviću, poznatiji na Instagramu kao Paqito. Pavle, dobar dan i dobrodošao. Hvala, hvala, bolje te našao. U ovom podcastu bih voleo, mislim, svi te znamo čime se baviš, šta radiš, kako si, šta danas držiš, eto i Pizzagram i sa Instagrama, generalno te ljudi pitaju gde da jedeš, šta da radiš i ostalo. Voleo bih da se osvrnemo na to kako si došao do ove pozicije. Prosto, eto, da studenti nauče neke lekcije od tebe, kako da dođu do, eto, dokle si ti danas došao. Tako dajde da počnemo od početka, od svog odrastanja, kako je to izgledalo, gdje si odrastao? Pa, dobro, ajde, znači krećemo od samog početka. Pa, odrastao sam u Valjevu, znači rođen sam i odrastao sam u Valjevu i završio sam Valjevsku gimnaziju i onda sam posle, pa ja sam završio to u nekom nezgodno vreme, to jest moja 4. godina gimnazije je bila 99. godine kada je bilo bombardovanje i faktički mi je 4. godina završena negde na ono, skraćena je bombardovanjem i situacija je u zemlji bila takva da je ono, bilo postavljeno se pitanje šta dalje, ali onako dosta više, kako da kažem, za razliku sadašnjeg vremena, onako baš ono egzistencijalno je bilo pitanje šta dalje, jer kod nas nešto baš nije izgledalo sjajno. I ovde sam bio, ono bilo je kao hoću li upisati neki faks ovde ili ću da idem negde. Ideja mi je bila da idem negde jer ono kao ne mogu da kažem beg, ali ono kao ideš jer ovde nije dobro. I jurio sam otprilike gde bi šta bi mogao, a sad u to doba je bilo jako nezgodno da i odeš bilo gde, jer ti je trebalo i papiri i vize i nisi mogao tek tako da odeš bilo gde da upišeš bilo šta. Češka, otišao sam u Prag, na kraju izbor pao na Prag, jer sam tamo imao neke poznanike, faktički imao sam jednog prijatelja koji je tamo živeo, mislim poznanike, nisam ga ja znao, bili su prijatelji mojih roditelja, gde je čovjek već žive u Pragu, ima neki svoj biznis tamo razvijeni i ono, seo sam tada nije bilo čak, nisi mogao da dođeš do Praga. 99. godine, veruješ, u odnosu na sada nisi mogao da dođeš do Praga jer su bili su ono porušeni mostovi, pa kao nije bilo vozova, pa nije bilo redovnih linija, aviona nije bilo uopšte, nije bilo redovnih linija tada, 99. Bilo je kao minibusi, onda sam bukvalno seo na minibus neki i otišao u Prag, ono na BUP, nisam znao, znao sam koji faks ću da jurim i otišao sam i ono tamo, nisam znao ni gde ću spavam, ništa, bukvalno sam došao u Češku, došao sam u Prag, vozač minibusa me je našao neki motel, tu sam prespavao i sutra ujutru se javio tom prijatelju i on me smestio kod sebe na stan i ja sam otišao na faks da položim prijem i to je faktički Češka 99. godine je počela ekspanzija nekih, mislim ekspanzija, znači oni su generalno 91. godine kada su promenili strukturu iz komunizma i prešli na drugu stranu, krenuli su da se onako razvijaju ubrzano i to su u momentu se pojavili neki američki univerziteti u Češkoj i to je bio neki kao Anglo-American University, klasičan američki sistem studiranja i trebao sam kao prijemni ispit, položio sam to tamo. Jesi dobio stipendiju neku? Ne, nisam dobio stipendiju, dobio sam nešto se plaćalo, ali nije bilo nešto puno. Bile su neke sitne. Tad je to bilo za godinu dana se plaćalo recimo 4000 maraka, tako nešto. Znači nije bilo nešto previše, da, nerešivo. I tako da to je to. Tamo sam faktički upisao i završio biznis administraciju. Dobro. A tebi je bio kulturni šok kad si došao tamo u Češku? Kako si se snalazio s jezicima? Pa znaš kako, češki je okej. U smislu češki je ono slavenski jezik i... Pričaš, ali ima, znaš... Da, pričam. Mislim, fakultet mi je bio na engleskom i ono morao sam da položim pre svega engleski mi je bio morao da bude perfektan da bih mogo da... Mislim, perfektan morao da bude dobar da bih mogo da studiram na engleskom jeziku jer su profesori bili... svi sa engleskog govornog područja. A šok, znaš kako, šok je ono u smislu imao sam i jeste i nije. U smislu otišao sam i bio, znaš, kao završi srednju školu, ti si sa student, pa ono, sprike, to je taj period, ali ono, znaš, kao odlaziš iz neke situacije koja je jako loša u tom momentu i onda odlaziš negde, ono, potpuno solo, tako da jeste bio šok u smislu ideš u drugu zemlju odjednom, sam, bez, znaš, kao, snalaženje je bilo malo otežano, ali s druge strane imao sam, mislim, sreća je da, kažem ti, možeš da se integrišeš u češko društvo relativno lagano, jer je opet slovenski narod, jezik je sličan i ti već za par meseci boravka, ukoliko si posvećen tome, ti možeš da ovladaš jezik, onda možeš da komuniciraš. To je jedna stvar. Da. Turski možda naučiš češki za par meseci. Da, ja sam bio u Pragu, baš ono, prepoznaš ono... Pa imaš, da, slovenski su jezici, znači ti ono kada, ja to, mislim, sad pričam sa tačke gledišta nekog koji je to prošao, u tom momentu to nisam znao, ali osnove su jako slične. Znaš, naravno, gramatika je ono druga priča, sada koliko ti hoćeš da uđeš u neki književni češki, to je druga priča. Ja pričam da za 3 meseca možeš da naučiš da ovladaš jezikom i da sa njime komuniciraš i završavaš sve što ti je potrebno. To je na taj nivo jezika, mislim. A sad ako hoćeš nešto baš da ideš negde dalje, onda bi morao malo se posvetiš i sigurno bi ti oduzelo više vremena. Ja sam ovladao tim, znači jezikom prosto života i funkcionisanja. I za to ti je, kažem, potrebno par meseci i onda si okej. I plus u tom momentu je dosta bilo, u tom momentu je dosta ljudi odlazilo iz Srbije i generalno iz regiona, jer svuda je bilo napeto. Odlazili su, pa i ono, bilo je dosta ljudi sa kojima si mogao da se družiš i da otprilike razvijaš neki svoj život. A kako si snašao ti financijski u cijeloj toj situaciji? Prosto ti si bio sam tamo? Jesam, imao sam, pazi, taj moj prijatelj koji me sačekao tamo, on je imao, bavio se svojim biznisom koji je bio trgovine, uglavnom nakitom, i imao je onako vele trgovinu i dosta lokacija po Češkoj prodavnica, recimo možda imamo lupom sad nekih možda 10-ak radnji, svuda po Češkoj, i isto ja sam faktički ceo boravak tamo bio vezan za njega, znači ono radio sam sve što je bilo potrebno da radim. Znači, ono, prvi, kažem, imao sam tu veliku pomoć i veliku podršku, prvo što je čovjek mi je, ono, dao za početak stan da živim, znači svoj. ono, bukvalno mi dao i ja sam na početku živao tu, kasnije sam se prebacio sa kolegama, ali sam imao kao smeštaj, bar prvih, recimo, pola godine sam bio smešten. Druga stvar, imao sam auto na raspolaganju, ne odmah, ali sam imao auto na raspolaganju kasnije, jer sam radio razvoz robe, obišao sam celu Češku, sad nemam pojma, tamo moraš da imaš, kada dolazi nakit, pa sad nakit, to se zove punt, kao stavljanje žiga na svaki komad nakita, i onda sam imaš sada neke urede u koji se nalaze, ne znam, Jablonec, to su neki drugi gradovi po Češkoj, i sad svaki put uspakujem, vodim, odvezem, završim to žigosanje, idem, nosim robu po lokalima, radim sve što treba, vodim dete u školu, znači bio sam, što se kaže, mali od palube, sve si, pa da, ti si imao i kola, lepo si se obilazio, studirao i bio tamo. Pa da, tako da sam radio faktički za njega sve što je bilo potrebno. Si imao, na primjer, kolege, kako su se oni snalazili tamo u inostranstvu? Znaš kako, većina ljudi koji su, znaš, kolega je na kraju završilo u nekoj, dok su studirali, su radili u klasične poslove koje bi neki studenti mogli da radi. Znači, ili u gostiteljstvo, ili još više rasprostranjeno, to su suveniri u Češkoj. Aha, prodaje suvenire. Da, prodaje suvenire, zato što su te suvenire, isto je to bila kažeš i neka prednost, jer su i te suvenire, te biznise sa suvenirima, su takođe uglavnom držali naši ljudi. Ozbiljno? Da. E sad ja ne znam da je to sad i dalje tako, verovatno i jeste i dobrim delom tako. Znaš kako, u Češkoj su dosta ljudi, dijaspora je bila drugačija u Češkoj u odnosu na, recimo, možda zapadnu Evropu. Jer su, recimo, 80-ih godina odlazili ljudi iz Srbije, iz sadašnje Jugoslavije. Češka je bila komunistička zemlja, poprilično, znači, taj istočni blok i u svojim problemima. I sad ljudi koji su dolazili odavde su išli uglavnom kao neka predstavništva starih firmi jugoslovenskih koji su bile poprilično jake. Ili su to bili neki studenti koji su to doba išli i studirali režiju, montažu, fotografiju koja je u Češkoj na jako visokom nivou. I onda su se tamo zadržavali, a pošto su dolazili iz, da kažem, nekog drugačijeg sistema koji je bio otvoreniji sa više novca, odnosno na Češku u tom momentu, oni su dosta započinjali biznise. Tako da je ta naša dijaspora, recimo 90. godina, bila dosta ekonomski dobro pozicionirana i sa nekim svojim raznoraznim biznisima, što je nama krajem 90. godina koji smo dolazili u Češku bilo onako okej, jer si mogao da nađeš laganije neke poslove da radiš dok studiraš. A miš da je sad isto tako i sad, ili? Pa pravo ti kažem, sada ne bih mogao da tvrdim, razumeš, znači dosta ljudi je i otišlo i razvilo se dalje, ili ne znam kako, u kom su smeru otišli biznisi, ali da, znam i dalje da postoji dosta naših, da kažem, preduzetnika u Pragu koji imaju neke svoje razvijene biznise. Kako si tekla tvoje studije generalno u Češkoj, mislim? Malo o tome da ne pričaš, kako ti je bio odnos sa profesorima? Pa pazi, to je, kad si rekao, nek šok, kulturni šok. Znači, šok mi je bio sistem obrazovanja koji je. To mi je bilo kao, nisam znao šta tu da očekujem. I bilo mi je, sa ove tačke gledišta, to je bilo sjajno. To je bilo sjajno zato što profesori koji su bili uglavnom jako dobri. Znači, imao sam, recimo, kako ti kažem, znači, ja sam imao biznis administracija i kao to mi je bio smer, ali sad gomila tih predmeta koje smo mi imali su bili užasno korisni u svakodnevnom životu. Mislim, ajde kažem, ne svakodnevnom životu, nego bili su korisni za biznis. Konkretno, recimo, ja sam imao sam, sad krećem bazične stvari, imao sam predmet, sad govorim mi se sećanje šta mi je bilo jako zanimljivo i vjerojatno ću ići iz brda s dola, ali imam, recimo, predmet koji je kao advertising i onda njega mi ga predaje čovek koji je bio creative direktor Washington Posta. Znaš, i onda on priča u to doba za mene ono kao, znaš, neverovatne primere konkretne primere advertisinga bazirano na svom bogatom iskustvu, on je tad već bio stariji čovek, ali na svom ono jako bogatom iskustvu u advertisingu, koji za mene bilo ono kao, ja sam slušao to ono kao, ne verujem šta čujem i koliko mi je to bilo zanimljivo i korisno i tada i kasnije. Koliko je ostalo? Pa ne znam, onda ima samo ono predmete consumer behavior, koje mi je opet prodavao u tom momentu čovek koji je bio, sad ne mogu setim šta, ali u onim, kako se to zvali, oni su kupili tada onu plzensku pivaru, a to je bila južnoafrička grupacija pivarska, mislim da su oni dalje jedni od najvećih na svetu, ne mogu setiti kako se zovu. I onda su oni, znaš, ljudi sa ozbiljnim backgroundom u biznisu ti je predavao predmete koji su bili jako konkretni. I onda mi je to bilo, tu mi je bio šok, znaš, tu mi je bio ono, baš mi je bio ono kao sjajno. S druge strane imao sam neke stvari koje su mu bile ono kao, u tom momentu, a i sada, ono kao bespotrebne, jer sam imao predmete ono kao što su recimo pravo, ali to je bilo pravo ono presedan pravo, znači ne kontinentalno pravo, nego ono bazirano na presedanima, to jest američko, koje, znaš, bilo mi je zanimljivo da gledam ono kao case-ove, jer oni suštinski pravo je bazirano samo na određeni slučajeve, ne znam koliko si upoznat s time, nisi. Ja sam ekonomista, ali možda nam kažeš. Pa da, oni su celo pravo, znaš, pravo je bazirano na presedanima, znači ti imaš slučajeve u istoriji pravosuđa lupom američkog, gde su sad ono slučaj lupom iz 1800 neke, taj protiv tog, presuđeno je da je u slučaju kada se desilo to, presuda je da je lupom kriv ili pobedio jedan u tom sporu i taj presedan se onda dalje preslikava i on postaje kao zakon. I sve se bazira na presedanima i ti si, ono, cela literatura su bili presedani, gde ti čitaš presedani. I priče i svega. Da, i ti imaš svaki case kako se šta desilo i kako je doneta odluka i onda na osnovu toga baziš. I sad, lup me, sad izlačim iz malog mozga informacije, jer to je bio prvi put da se susret time i poslednji put da se susret time, znači ja imam toga već preko 20 godina. Ali recimo ono, bilo mi je zanimljivo kao da čitam, ali je bilo u suštini ono kao, znači, nije mi, ne vidim neku poentu za sebe lično. Ali suma sumarum je bilo jako, mislim da je ono znanje koje sam dobio i koje mi ono kasnije značilo dosta, mislim da je bilo jako dobro. A generalno, si ti na fakultetu bavio nekim vannastavnim aktivnostima? Si stizao i za to, pored posla i studija, ili si... Na šta misliš? Pa ne, studentske organizacije, volontiranje, projekti neki na fakultetu. Nisam stizao na to, ono, bukvalno bavio se time i sportom i to je to. Sport, šta si je? Pa ja sam ono basket igrao ceo život, ono, kad sam odlazio u Prag, bio sam tada... bio sad juniorski reprezentativac u košarci i otišao sam, mislim ono juniorski reprezentativac, imali smo tu neke šire spiskove i nisam išao na takmičenja i to, ali sam bio kao neki šire spiskovima. I onda sam otišao i krenuo sam da igram u Pragu za neki USK klub, krenuo sam da igram tamo, ali onda nisam mogu da se, ono, vrlo brzo sam skapirao da ne mogu jedno i drugo, posebno što je ono, znaš, kao život i tamo... Život i posao i studije i basket i sve, da. I drugo, znaš kako, ti si, mislim, meni, tamo si sam i onda sve ti je kao, uej, sve može i sve mi daj. I onda nije bilo vremena za baš onako posvećenost neku sportu, ali sam nastavio, ono, imali smo mi kao, kažem, sportske aktivnosti u smislu i na fakultetu smo, imali smo ono košarkaški klub u okviru faksa, pa smo igrali neke lige i onda mi je tu sam učestvovao. Tu si učestvovao. Pored tvog fakulteta, što si spomenuo za film, ili postoji još neki perspektivni fakulteti u Češkoj, bi preporučio studentima? Pa pazi, mislim, ono, Karlova Univerzita je ono dosta stari, dosta poznat i dosta priznat. Ne bih mogao ja sada da ulazim u to, sa ove tačke gledišta, stvarno ono šta je, ne bih mogao ja da preporučujem Kažem, ono što znam sigurno to je da je ono, taj neki umetnički deo je bio uvek na jako visokom nivou, jako cenjen. I tvoje studije su trajale, znači 4 godine? 4 godine i kad si završio, si tamo išao na master neki ili si se... Ne, kada sam završio faks, onda je bilo postavljalo se pitanje, jel, šta posle faksa. I bilo je varijanta da ostajem u Češkoj, ja sam imao nekih ideja i razgovora i opcija za neke korporativne, da kažem, korporativnu karijeru. Međutim, odlučio sam se vratim u Srbiju, to je bilo sad 2003. godine, znači, izvini, 2003. Ja sam preskočio sam jedan jako bitan moment. Kad sam završio faks, znači ja sam završio faks 2003. godine. Dobro. Nisam odmah, napravio sam još 1,5 dana pauze, jer sam otišao u Španiju, živio sam 1 godinu dana u Španiji. Stvarno? Da, otišao sam u Španiju, znači upisao sam, tamo sam išao da radim, da ništa, išao sam da naučim jezik i da nešto raduckam, bukvalno tako. Znači kao, završi si faks i što si da uživaš. Tako je, i našao sam neki... To je bila škola španskog jezika, gde si imao onako studente iz celog sveta su dolazili i oni su imali ono kao smeštaje svuda po gradovima, gde si ti ono kao natrpaju nas lupom 4-5 i mi se živimo, mislim veliki su stanovi, ne mislim natrpaju. I išao sam, ja mislim da je trajalo sigurno 4-5 meseci. Ta škola to? Da, išao sam ono svaki dan, po 6 sati španskog jezika. Ti španski pričaš, da? Da, ja sam ono kao C2 nivo španskog. Ozbiljno? Da, da. Pošto sam tad ono došao, tad sam to završio i ono usput, ono poslići sve što ti padne pod ruku. E to se uvek vodi dilema za studente, kao jedan deo ljudi priča čim završiš fakultet, odmah upiši master, odmah idi na posao, praksa, sve ono, bukvalno da te baci u vatru. A drugi deo je to kao, polako, pusti se, iskulire 1 godinu dana, vidi šta hoćeš, pa posle upiši master. Pazi, individualno je. Individualno je zavisnosti od toga šta je, zavisnosti od momenta i od situacije. Znači, nekome se pruži prilika da nešto odmah uleti i onda bi je uvek valjalo iskoristiti. S druge strane, meni je okej, jako bilo to. Meni je ono, u smislu, ako možeš, znači ako možeš da imaš priliku za to, bilo bi okej i da se malo doradiš, jer u smislu ja sam kažete naučio španski jezik iz ničega. I to ti značilo, da. Ja ga nisam znao, mislim, ti možda kažeš onda sad ću ja 1 godinu dana da ne radim ništa i da ih proćerdam, mislim, verovatno to bez veze, razumeš, mislim, verovatno, nego jeste. A s druge strane, kažem ti, ja sam napravio pauzu, ali sam ono išao smisleno da naučim nešto i da provedem još nekog dela života u nekoj opet drugoj kulturi i da se obogatim na neki dodatni način, što s ove tačke gledišta mislim da je meni ono jako značilo. I ti kad si došao, znači, posle Španije, bio si 1,5 dana u Španiji? Ja sam bio 1 godinu dana sam bio u Španiji, bio sam tamo, izmenjao sam, bukvalno gradu, bio sam Madrid, bio sam Barcelona, pa sam bio dole na Tenerifama, pa se vratio u Madrid, pa sam se razmišljao, da ostanem u Španiji, pošto je Španija u tom momentu bila opcija da ostanem. Na kraju tamo nisam mogao da nađem neke opcije, u smislu van rada, polova restoranima, što nije bila opcija. Tad sam se vratio u Češku, znači vratio sam u Češku, znači 2003-2004 sam bio u Španiji, vratio sam 2004 u Češku, tu sam onda išao na te, gledao da ću da ostanem u Češkoj u smislu u nekom korporativnom sektoru ili ne, i onda sam prelomio u jednom momentu da ću se vratiti u Srbiju, jer je Srbija bila tad ono kao promene, pa zamajac, pa se kao nešto dešavalo i onda mi je bilo kao okej, mislim da je okej u smislu da se tada nešto, kako kažem, započne ili pozicionira ili iskoristi neki moment. Znači ti si se zbog toga i vratio. Da, i tako da sam se 2005. godine vratio, ali sam se vratio... Na kraju nisam ni u jednom momentu otišao u taj korporativni deo. To ti je odbojno to bilo uvijek? Pa jeste mi je bilo odbojno, znači nisam se tu video. Otišao sam u svoj, otišao sam u privatnom biznisu od samoga starta, znači to je bilo 2005. godine. 2005. godine sam otvorio kurirsku službu u Beogradu. I kako to izgledalo? Pa tako, izgledalo je tako što sam kupio, iznajmio kancelariju na Novom Beogradu za, lupam, bukvalno 100 evra tada i kupio 3 kineska motora za 2000 evra. Tako izgledalo. I krenuo da radim, ideja mi je bila da radim, pošto, pazi, mislim, u toj Češkoj već postojalo i bilo je jako razvijeno. I na kraju kraja to sad ovde postoji i jako je razvijeno. Ali u Češkoj u tom momentu je bilo baš ono nekom visoko nivou, kod nas toga nije bilo. Suština je bila da kurirska služba je, ideja kurirske službe je bila da radi samo korporativni sektor, to jest da firme outsourcuju svoje kurire, da ne zapošljavaju, nego da sve te... Kod vas uzim, kod toga, da. Da ljudi brzinski rade sve što treba, sve kurirske poslove u periodu od 9 do 5. I vikendom se ne radi. To je bio start. I ja sam kupio sam ta 3 motora, krenuo sam da radim, zaposlio 3 čoveka da vozim motore, kupio mobilne telefone i kao to ti je to. E sad, onda je to raslo. A naprimjer, odakle ti to sad strane biznisa, taj početni kapital, si to sačuvao, pa si sam započeo ili kako? Pazi, to mi je bila pomoć roditelja da krenem. Ali kažem, ta investicija je bila, mislim, stvarno je bila nije bila ništa... Ali to sa strane studenta, mislim, ti si diplomirao, pa eto kao... Ne, ja nisam imao, ja sam svoje, sve što sam imao, ja sam to potrošio, ja nisam imao svoju ušteđevinu u tom momentu, nešto sitno, da, ali ništa konkretno, ja sam živo trošio i to je to. E sad, ovo je krenulo da radi dobro, jer je u tom momentu nije toga bilo i ja sam došao, recimo, možda neki 4 godine, prilike, sam došao da sam imao 7-8 motora. Znači to je već sad 2009. Da, 3-4 pick-upa. I kao radilo je tu 10-ak ljudi, imao sam kancelarije, 2 devojke administraciji, kurire po gradu i imao sam velike klijente. Mi smo baš veliki klijente, tad mi je bio kao portfolio klijenata mi je bio nevjerovatan, sve strane kompanije, multinacionalne velike marketinške agencije, svi su radili sa mnom i mi smo imali ogroman broj pošiljki na dnevnom nivou. I kako to izgledalo dalje? Pa pazi, sve se dešava dalje. Dalje dolaze 2009. godine, kreću onako prvi izazovi, ozbiljniji. U smislu 2009. godine dolazi svetska ekonomska kriza. Da. I kriza se preliva na nas. Dosta tih firmi sa kojima sam ja radio su zatvorila predstavništva. Ili generalno ekonomska aktivnost je malo splasnula, ali najveći problem dolazi iz neregulisanosti tada sektora tih kurirskih službi i generalno organizacije države u tom momentu. 2009. godine se ispostavlja da je kurirska služba, da je to suštinski nelegalan posao. Jer vlada tadašnja je donela odluku o formiranju Republičke agencije za poštanske usluge, koja se zvala RAPUS, i taj RAPUS je trebao da izdaje dozvole operaterima, znači kurirskih službama koji su se bavile time. I šta se dešava? Oni su doneli zakon da to treba da se formira, ali nisu formirali agenciju. Znači, a ministarstvo je krenulo da kontroliše da li imaš dozvole. Da, nije ništa. I meni 2009. godine dolazi inspektorka, to je ministarstvo saobraćaja, verovatno. Sad nemam mi držati za reč. Ono, kao što pričam iz sećanja. Mislim da je saobraćaj bio. I dolazi kao, da li imate dozvolu za rad? Ja rekao, ne, ja nemam pojma o čemu se radi, razumiješ, nemam kakvu dozvolu, imam ono, kao APR, sve što treba, razumiješ, pa neka, morate dozvolu kao ove agencije za poštanske usluge. Ja rekao, pa dobro, neko, nemam. Izvadit ću je, ona kao, pa ne može, izvadiš, zato što je nema. Kao, kako nema, pa kao nema agencije. Pa rekao, šta ćemo sad, pa kao ne znam, kao mi kao moramo pišemo vama kaznu. Jo, Bože. I kreće agonija, znači kreće bukvalno godinu dana ili 2 godine potpune agonije, gde ja svakodnevno, mislim svakodnevno, ne preterujem, ali ono u nekom regularnom intervalu dobijam kazne, znači ljudi dolaze i zaustavljaju mi kurire po ulici, ono što kao dođe kao imate, kao nemate dozvolu, lupavati. I si sve vreme plaćao kazne, mislim da. Ja sve vreme plaćao kazne. I pa sam onda morao se preregistrujem da nisam kurirska služba, nego da sam trgovina delovima, autodelovima. Neke potpuno ono nebuloze, menjam sad kompletno ono, imao sam sad dostavnice, papirologiju, sve, menjam sve, kao nisam to, nego sam nešto drugo. Tako da, i onda je to bila je onako, kako kažem, dosta velika agonija i dosta me to iscrpelo. I koliko je to trajalo? To je trajalo, cela ta saga je trajala možda 1 godinu i po dana. Je trajala i onda se formirala agencija. Za te dozvole, da. Da, formirala se agencija, ja sam dobio prvu sam dozvolu dobio ja. Ono, bukvalno dali mi ono kao, mislim dali mi, šta dali, to je pro forme, znači ti dođeš i kažeš ja sam taj, imam ono, hoću i oni kao izvoli papir, znači nije ono kao ne znam ja šta treba da uradiš, jednostavno dobiješ to što treba i suština je bilo stvari ti kad dobiješ to što treba ti treba plaćaš 1,5% prometa toj agenciji i to je bila cela priča, razumiješ je bila ta, znači da ti pošalješ njima na kraju meseca promet i da im platiš neki fee i to ti je to, ni tebe šta pitaju, ni ti bilo koga pitaš, bilo ništa, znači ono, ali eto tako. Si nastavio posle kad si dobio tu dozvolu? Nastavio sam da radim posle neko vreme, međutim, bio sam već ono poprilično iscrpljen i onda sam izašao iz tog posla, prodao sam ga, izašao sam iz tog posla i bio sam, imali smo neku, to je sad ono, šta sam radio umeđu vremena, znači izašao sam iz posla i kao, ok, moram da vidim šta ću, kuda ću dalje. Znači koja je to godina sa 2011? Pa to je recimo 2011. godina. I onda izlazim iz tog posla i kažem, gledam šta ću dalje. Opet sam uzeo sebi, napravio sam pauzu, kao, da se sredim i da se otprilike presaberem šta ću i kako ću. A umeđu vremenu sam se svakako bavio, imali smo neku zemlju porodično u Vojvodini i onda sam se tamo bavio ono prosto uzgoj soje, šećerne repe i malo poljoprivrede. I sad kako je to funkcionisalo je tamo u Vojvodini imaš neke zadruge, oni ti kažu otprilike šta bi bilo zgodno da se sadi, dobiješ, sad to su malo tehničke stvari, kupuješ seme, angažuješ mehanizaciju, mehanizacija ti radi klasično poljoprivredno, seju, posle toga obrađuju ti jednostavno zemljište, skupljaju plod i onda predaješ zadruzi, zadruga ti isplaćuje. Znači kada to bio već porodični kao posao ili si ti to, imali ste zemlju i radili ste? Ne, pazi, bili smo zemlju koja je bila u najmu, znaš, niko se nije bavio tim, nego je ono kao u najmu je, ali onda smo krenuli kao to da se nešto oko toga bavi, mislim kažem, bavi, nije bavljenje, jer suštinski ne radiš ništa više, samo delegiraš šta i kako i imaš neki prihod od toga na kraju godine kao okej si. Ja sam suština to je bilo samo da prebrodim šta ću i kako ću. Među vremenu da radiš. Da se organizujem i onda sam hteo da idem da se bavim ugostiteljstvom, mislim ugostiteljstvom je negde kao stajalo u glavi da bi to bilo okej, da bude izbor dalji. S tim što nisam znao, ništa o tome znao. U ugostiteljstvu nisam ništa znao. I onda sam razmišljao šta bih mogao da radim i imao sam prosto sam došao do nekih podataka. Jedna multinacionalna kompanija strana je radila istraživanje na globalnom nivou za svoje potrebe o trendovima u industriji hrane na globalnom nivou, lupom od 2015. do 2020. godine, znači šta će bude, ili koje su već godine bile. Uglavnom, 5 godina je bila... 5 godina, da, to je. 5 godina prognoze. I onda su rekli, ok, na tržištu hrane imaš kuhinje te, očekuje se da pizza kao... smer raste na svim nivoima, na globalnom nivou, i na deliveriju, i u lokalima, i na fast foodu, jednostavno kao pizza je bila projektovana... Kao zlatna koka, pizza je pitola, da. Da, u tom nekom periodu da će biti rast na svim poljima. U odnosu čak i na ostali, imao sam čak i neke case studije tu u konkretnih nekih restorana razvojnih, kako su krenuli, koja im je bila razlika odnosno konkurenciju, koje bi otprilike neki smerovi trebali da budu, i to mi je bilo zvučalo jako zanimljivo, jer rekao sam, ok, pizza će da bude, jer podaci govore da je pizza nešto što je ok. Što je sad, kapiraš, znači, pristup mi je bio zašto sam došao u ugostiteljstvo, zašto sam otišao kao Pizzagram ili picu, je bio isključivo business oriented. Znači, imao sam podatke koji su govorili da je to okej. Da, znači nije ono kao ugostiteljstvo, da će baš konkretno poslovno. Da, zato je bila pica. E sad, obzirom da ništa o pici nisam znao, ne samo o pici, nego o ugostiteljstvu ništa nisam znao, ali pre svega o pici, zaključio sam da ne mogu da uđem u posao, a da ne znam ništa, da ne znam ništa o proizvodu sa kojim ću da radim. Tako da sam otišao, to je sad 2015. godina, ja mislim, našao sam neki institut u Italiji, zove se Italijanski kulinarski institut za strance. Dobro, kako si ga našao? Bukvalno sam ga našao, kopao sam po Google, našao sam neki par opcija, ovi su mi gledali kao najbolje, ostupio sam u komunikaciji sa njima, jer su oni imali, to je, projekat je nekim delom finansiran od Evropske unije i od italijanske vlade u smislu očuvanja italijanske kuhinje kao je kultura. Da, jer je to baš za stranci. Znači da stranci iz celoga sveta dolaze da se što više prosto nauče italijansku kuhinju, da bi ta italijanska kuhinja u tim zemljama odakle su ljudi došli mogla da bude na nekom nivou zadovoljavajućem što se tiče Italije same. I to je sad izgleda sjajno. Oni su napravili kampus, ima sad veliki kampus, to je mesto se zove Kostiljole d'Asti, Piemont je regija, ispod Torina. Malo selo gde su oni napravili kampus za studente, uglavnom kulinarike, mada ima i amatera, kao što sam bio ja u tom momentu. I podelili su kurseve, znači imaš kurseve koji traju... zavisi od toga šta hoćeš, znači imaš sladoled, imaš picu, imaš kafu, imaš poslastičarstvo, imaš master italijanske kuhinje koji traje godinu dana. Znači kurs za svaki... Bukvalno imaš sve, razumiješ sve. A ti kažeš ti imaš po segmentima, znači imaš to pomalo, ili imaš ako hoćeš taj master italijanske kuhinje, to ti kažem, traje godinu dana. I to je sad, tu je sve obuhvatna italijanska kuhinja, znači sve. A da te pitam, baš me sad zanima, ali to, na primjer, isto kao fakultet, bukvalno isplaća se kao fakultet, kako su cene ti kurseva, ili... Pazi, ja ne znam koliko koštaju ti masteri, to je verovatno, sve se plaća, naravno, s tim što možeš dobiti čisto neke stipendije, ja mislim. Nemo mi drži se reći, znači, mislim da nešto može, ne znam. Recimo da je mene kurs koštao, kurs za pizza majstora koji je podrazumevao, pazi, znači podrazumevao ovako, imaš mesec dana obuke sa smeštajem, znači svakodnevno, to je koštalo recimo negde oko 4000 evra je ta obuka koštala, i posle toga kada završiš obuku imaš... Mesec dana. Kada završiš obuku, pošto taj institut ima saradnju sa masom restorana po Italiji, širom Italije, ti onda ideš na praksu. I onda tu radiš za smeštaj. Aha. Znači platiš i onda radiš za smeštaj. Platiš obuke. Obuke, da. I posle toga radiš, dobiješ praksu tako što radiš za džabe faktički i imaš smeštaj i hranu. I ja sam otišao, završio sam taj tih mesec dana u tom... Kako je bilo tamo? Kao kurs, kako ti je bio osjećaj? S obzirom ništa nisi znao, eto ni u ugostiteljstvu, ni u pici, pa kako... Bilo je top. To su predavanje bila, praksa? To je jako ozbiljno, znači oni Italijani to držaju na jednom jako visokom nivou, znači oni su bukvalno samo kao mislili da će se naučiti napravim picu i to ti je to, razumiješ. Međutim, ono, ja sam imao 5 dana teorijske nastave. Ozbiljno? Da, znači nisam ništa... Šta kao različite vrste testa? Ne testa, znači to ti kreće, obuka kreće od pšenice. Aha. Znači ti moraš da znaš ono pšenica, pa sastav, pa proteini, pa šta se dešava, znači kompletno od zrna do brašna, znači procedura. Da bi znao da razlikuješ brašna, vrste brašna, šta je za šta dobro. Znači ti moraš da naučiš, pre nego što kreneš da radiš, moraš da naučiš sve o brašnu i o pšenici i o celom tom krugu od njive do brašna. I onda i o vodi, i o sastavu vode, i o nekim procesima, temperaturama, i o glutenu, i znači, ono, sve mora da naučiš, i to je ono, literaturu, da, imaš literaturu i učiš, imaš neke testove, polažeš, znači sve, ono, jako su ozbiljni, i onda krene, ono, mislim, kao obuka, gde radiš zamese, pošto oni imaju sad naravno te učionice gde se radi obuka tih studenta po svih tih kurseva koji su ono, ceo kompleks je onako dobar i prilagođen, recimo, na sve gde se radi taj pizza deo, pekarstvo, imaš te posebne klase, ono, učionice za sladolede. Ja bih volao sladoled, otvorim se, to je meni, to moja želja neka. To je top isto. I ništa kao tu, ono, kreneš da učiš i onda tu učiš sve vrste pizza koje postoje, to je sve vrste testa, znači da li je napolitansko testo, klasično testo, sicilijansko, znači Roma, sve vrste testa. I kada sam to završio, onda sam otišao da radim, onda sam otišao na praksu u restoran, ostao sam u tom mestu, taj Kostiljole d'Asti, zato što su oni u okviru, tu je kao neki zamak i u okviru zamka su je bio neki restoran, i dalje postoji, La Barbera, gde meni je bilo fino, ceo taj kraj mi je bio jako, jako lepo, što je to ono centar, vinska je regija, jako bogat deo Italije, to je najbogatiji deo Italije, gastronomski je takođe centar Italije, ja sam tu bio ono kao, došao sam kolima iz Beograda, i onda sam... Znači bilazio sve to? Sve sam obišao, znači bukvalno ceo Piemont sam obišao, sve, svako selo sam obišao u Piemont, jer sam bio, ono, svaki dan radim i onda, ono, kada radim 7 kola i obilazim sela po Piemontu. A kako funkcionišu ti lokali u Italiji? Znam, ono, da rade nešto... Vokratno rade, ima vokratno radno vreme, znači ti radiš ujutru od 9 recimo pa do 1, i posle toga radiš od 6 do 11. I od 1 do 6 si slobodno. I kako, znači ti si tu dobio praksu kad si završio taj... Ja sam dobio praksu, da, ja sam ušao u kuhinju prvi put u životu. Kako je to izgledalo? Pa izgledalo je... Nezgodno je bilo, zato što sam ja naučio... Znači kako, velika razlika između toga naučiti da napraviš picu i raditi kao pizza majstor. To su nebo i zemlja. Znači, jer ti... da ti sad napraviš zamesiš picu, ako si imaš svo vreme ovoga sveta i ti kao lagano zamesiš testo, pa kao razvučeš picu, pa oblikuješ, pa nafiluješ, pa ispečeš i ona ispadne perfektna i ti kao, znaš, top, to je jedna stvar. A potpuno druga stvar da ti uđeš u restoran koji se napuni ljudima i ono kao 5 pica, 10 pica, 3 pice u kombinuji sa, ono, to je restoran koji funkcioniš tako što imaš pizza liniju, jednu, znači to je deo gde se prave pice i ostatak dela je restoran italijanske kuhinje, imaš šefa kuhinje i sad dođemo nas 5, sednemo za 100 i ja i ti naručujem pice, a oni naruče jagnjetinu i ne znam nije šta i sad ono šef kuhinje koji diriguje kuhinjom, on dođe i kaže ti ne možeš da izbaciš ja da izbacim picu, a ovi da ne dobiju šta su oni poručili, nego sad ta jela se spremaju duže nego pica i sad oni spremaju kao sprema ta glavna jela i onda dođe i kaže ti u jednom momentu kao pap imaš kao 3 minuta da spremiš šta je ko poručio, razumeš? I sad ti nema tu... Čeki stani, da, obe. Znaš, fino i nema prostora za kiks, to jest ima, ali ono nije dobro. Jer kad je gužva, kad je haos, ti ne, znaš, svaka neka greška u radu ti produžava, ono, pomerate, ne možda se vratiš da izbacuješ jela na vreme. E sad u tom momentu to je za mene bio potpuno pakao. Ono kao... Nauči se praviš picu, ali da. Da, znači ovo, to je bio potpuno pakao. I tu sam ono imao sam i izgori mi sve, razumiješ, ma da, sve, zapali se, sve, ono kao čovjek došao, izbaci 5 pica, ja ubacim ono, zalepi se, probuši se, krene da dimi, ne mogu da izvadim, znači, haos sam napravio, razumiješ, prvi, drugi, to jest, ja sam prvo krenuo da radim kao pomoćni pizzamajstor, šta se desilo, to jest, krenuo da radim kao pomoćni pizzamajstor sa Italijanom koji je glavni pizzamajstor. Dobro. Međutim, on se razboli posle 7 dana, čovjek se razboli i kao bolestan, razumiješ, nije tu, kao druže, ti si... Zameni ga. Da, zameni ga, razumiješ, ja rekao, da ja zamenim, kako ja zamenim, ali ono, eto, zamenio sam ga, tako što sam sve izgorao. Znači, to večer je bio potpuni debakl. Debakl tako da me ovaj čovjek izbacio iz kuhinje, mislim, šef kuhinje rekao, druže, izađi napolje, ne radimo pice više, razumiješ. Ja rekao, nemoj, molim te, ono, znači, pošto ja skapirao otprilike šta sam uradio, naravno, znao sam u glavi šta je, nego nisam se susreo s time, bilo je nezgodno. I onda sam se vratio, ono, dao mi je šansu da se popravim, vratio sam se i posto toga je sve krenulo stvarno dobro, u smislu, ono, stabilizovao sam se, znao sam šta treba da radim, šta se od mene očekuje i preuzeo sam, ono, posvetio sam se tome i savladao sam i onda sam radio stvarno dobro, baš sam, ono... Pravi pizzamajstor. Bez, u tom momentu radim kao pravi pizzamajstor, a 4 meseca pre toga nisam znao da se testo dobije od brašne i vode. Znači, taj nivo je bilo neznanja što se mene tiče i ono kao, pojma nisam imao. Ali ovdje, evo, radim u italijanskom restoranu kao pizzamajstor i funkcionišem. Znači, držim smenu, radim i ono, bez svi zadovoljni, prije pice sam pravio fenomenalno. Pa top, i kako izgledalo to do kad si bio u Italiji? Pazi, bio sam u Italiji još... Još par meseci sam bio u tom restoranu i onda sam se vratio u Srbiju i bilo je fazon, ok, šta sad? To je sad znači već koja godina? 2016, 2017. I onda je bilo kao, ok, aj sad ono polako da krenem nešto da izaberem koju ću vrstu pice. To je sad, pošto ja sam kao tamo dobio ono širinu što tiče pice i sad pica imaš mnogo formi, oblika i načina. I onda sam bio sam u Rimu. U Rimu sam bio, postoji neki tip koji je rodonačelnik ove pice koju ja imam u Pizzagramu u Plehovima. On se zove Gabriele Bonci. To su one kao corner shopove. Mislim, kao ulične pice, ali to? Pa da, ali imaš jednoga tipa koji je kako kažemo, rodonačelnik toga. Znači, imaš jednog tipa koji je mega star u svetu. Ako si gledao ona na Netflixu, on je Chef's Table Pizza, ne znam da gledaš uopšte to. Ima emisija o njemu, taj Gabriele Bonci, on je tu picu iz pleha 400 digao na najviši mogući nivo. I sad on ima lokal iza Vatikana u Rimu. Ja sam otprilike naučio kako da pravim te pice. Mislim, ne otprilike, naučio sam ih vamo, ja sam naučio sve vrste pice da pravim, sve pice koje možeš zamisliš. Sve si znao. Da, i onda sam otišao i vidio ceo taj sistem rada, kako to funkcioniše i to mi je bilo ono kao, to je to, znači to je nešto što, znači M je pizza, ali je vrsta pice kakva ne postoji definitivno, znači biće pizza, ali nije pizza standardna nego nešto drugo. I onda sam odlučio da pravim nju, ono, našao sam lokal u Francuskoj ulici, dole i krenuo da radim picu. Eto, i tako je krenuo Pizzagram. I to znači taj si kapital ono iz te kurirske službe uložio, to sve. Pa dobro, zanimljiva priča. Kako ti sad funkcioniše biznis, ali imaš neke planuje za ekspanziju, za nešto drugo? Pa pazi, znaš kako, tu se nadolazi, sad priča nije, ovo je sad dosta pojednostavljena priča. Mi dolazimo u situaciju da ja znam sve o pizzama, ali ne znam ništa o ugostiteljstvu. A ugostiteljstvo je biznis. Jako kompleksan. Ljudi ga obično doživljavaju kao, ili ga ne doživljavaju kao biznis, ono u smislu kao otvoriš restoran i kao, šta, nikakva nauka, jel? Međutim, nije ni blizu toga, znači jako je kompleksno. Imaš, biznis je kao i svaki drugi. Prodaja, prihodi, rashodi, troškovi na 1000 strana, marže, sirovine, ljudi, zakoni, procedure, standardi, znači sve nešto sa čime ja nisam imao pojma šta me tu čeka. To je jedna stvar. Druga stvar, nisam imao pojma ni ono, znači nisam imao pojma ni oko opreme konkretno, šta mi tu tačno sve, mislim znao sam, ali tek u nekom radu sam ono provaljivao koja je razlika između toga da kupiš mesoreznicu od 500 evra i mesoreznicu od 2000 evra. Znaš kao, jer kao prvo kao mesoreznica, kao pa šta se tiče. Ali sitnice su, da. Da, ali znači pršuta koja te košta 2500 dinara i koja se u suštini seče na 0,5. Da, baš. Da, mora da bude na tanko, a ovaj vamo od 500 evra mašina ti seče na ono 1, a tebi treba 0,5, jer je debela. Razumeš? I ti onda skapiraš da ti tu gubiš novac jako veliki i jako brzo. Da, razumeš, zato što ne možeš to da odradiš. Tako da kažeš ti imaš i te neke stvari, a druge stvari je taj sama organizacija posla. Znači ono, ja sam kao krenuo da radim, ali ono nisam znao ni najbanalnije stvari. Ono kakav ti operativni sistem treba za kasu i šta ti kasa sve može da nudi i kakav je taj program koji stoji iza toga i šta ti sve na njemu možeš da radiš da bi ono pratio neku analitiku ili nešto izvlači neke podatke koji ste bi bitni za posao. Tako da sam to onako u hodu učio. Ali obzirom da je to bilo ono novo i da je bilo... Da, to nije bilo... Ne, i onda da je bilo jako zanimljivo, to je ono... Bum je bio odmah, znači jako je brzo bilo, to kažem, eksplodiralo u smislu prodaje i onda sam relativno brzo napravio dogovor, kontaktirali su neki ljudi koji imaju već ovde ove lokale po Beogradu, i ugostiteljstvu su imaju onako dosta razvijeni ugostiteljski posao. Pošto njima to bilo zanimljivo, cela ta priča kako je to startovalo, onda su se oni, mi smo se dogovorili da oni odrade neku dokapitalizaciju toga, faktički da uđemo u neko partnerstvo, što je mene bilo super, svima nam je bilo super, u smislu meni podrške u radu i razvoju, i onda smo krenuli u neku malo jaču ekspanziju, otvorili smo još 2 lokala, ali smo onda došli u situaciju korone. Kako si tu snašao? Pa pazi, to ti je ono, korona je bila ono, ništa, ideš i plaćaš suštinski bez ono, nekih ličnih sredstava, održavaš biznise zato što posla nije bilo. To je bilo onako jako teško. Dosta koraka unazad je vratilo taj... Kako si izvedio iz te cele... Mislim, kao kad je prošla korona... Nema šta kad je prošla korona, to se ono... Vratilo se u normalu. Vratilo se sve u normalu, ali je dugo je trajalo to vađenje i dalje traje, razumiješ, ono, u smislu... Mislim, i dalje traje. Dosta je trebalo vremena prođe da ti vratiš sve što si u tom momentu izgubio. I u to vreme korona mi smo posle toga zatvorili 2 lokala, otvorili nova. Mislim, ono, lokacije smo malo prepakovali, ono, malo smo ušli neke tržne centre i sad, ono, ja sam nakon toga otvorio i centralnu proizvodnju, tako da Pizzagram sad funkcioniše, imamo centralnu proizvodnju i 3 lokala u gradu. Htio sam te pitam, ti si vlasnik, eto, Pizzagrama, kako, ali ti misliš da generalno kad započneš svoj biznis, da li je to bio restoran ili bilo šta, vlasnik, onaj koji je na vrhu, mora da bude uključen, kao da poznaje eto, svoj proizvod, na primjer ti picu, da bi uspeo biznis? Ja mislim da je to neophodno. Mislim da je to ono krucijalna stvar. Ti moraš da znaš sa čime radiš. Jer pazi, recimo konkretno u poslu pizza, ti možeš, ja znam, proizvod je moj, recepti su moji. Znači, ja sam, testo je moje, kombinacije ukusa su moje, sve sam, mislim moje, kažem moje, ja sam ih kućao. E, da. I ja sam ustanovio procedure i ja sam zadužen da se te procedure ispoštuju. U slučaju da ja ne znam proizvod svoj, ja bih morao da zavisim od nekoga drugog i ne bih mogo ja dobijem ono što ja želim. Znači, mogo bih da zavisim isključivo od nekoga drugog i taj neko drugi bi ono kada ode, a fluktuacije u poslu su od menjene zaposlenih su česte, ti faktički bi svaki put morao da ideš iznova. Razumeš, znači ti nemaš, šta je tvoje, osim imena i brenda. Mislim, može i tako, ne kažem, nije neizvodljivo, ali ti ne vladaš onim, ne vladaš svojim proizvodom, ti moraš da ga poznaješ. Da li na način na koji ga poznajem ja, u smislu skroz te dubine u koju sam otišao, ili negde malo površnije, to je sad već pitanje, ali definitivno moraš da ga poznaješ. Da, znači svaki ukus je tvoj, sve. To sam baš hteo, da li imaš neko koji ti pomaže? Imam devojku koja radi sa mnom od samog početka, bukvalno ono, prvi je zaposleni i koja je zajedno sa mnom prošla građenje svega toga, kako se uči ja, tako se učila i ona, znači ona je krenula da radi prodaju, kao prodavac u lokalu, međutim, pošto je, i to isto znači razlikuje ljude, da li si zainteresovan za posao ili nisi zainteresovan za posao, da li te nešto interesuje ili te ne interesuje. Nju je to interesovalo i ona je od prodaje naučila sve vezano za pice, pa je naučila sve vezano za funkcionisanje samog celog kompletnog posla i faktički je sada izvršni direktor u Pizzagramu i nas dvoje radimo sve zajedno, u smislu i ona ima svoje ukuse takođe koje osmišljava, ali eto, imam pomoć tu sa te strane, znači nisam sve sam, ali kažem ti ono, suština je da moraš da poznaješ to da bi to imalo smisla, bar ja tako. Ti pitam, s obzirom da imaš uspešan biznis, šta bi nekom studentu preporučio da on želi ili, na primjer, da osnuje neki svoj, ne mogu reći startup, ali eto kao biznis, koje korake da preuzme? Po meni, glavna stvar šta se dešava posle faksa je ta odluka da li ulaziš u sopstveni biznis ili ulaziš u korporacije. Znači, šta ti je želja i gde sebe vidiš. Znači, jer to su dva smera, dva puta koje su potpuno različita i svaki nosi neke svoje i težine i prednosti i mane. Naravno, možeš ti nekad posle korporacije da započneš neki svoj posao u smislu sticanja kapitala da bi mogao da kreneš da radiš, ali da imaš to u glavi da ćeš se na kraju dana baviti nekim svojim poslom. E sad, znači, velika je stvar da ako ulaziš u svoj posao da moraš da znaš da je to, da ako si preduzetnik, da je to nešto što, da taj posao postaje tvoj život i da ti nemaš, jednostavno nemaš slobodan dan, nemaš slobodno vreme, nemaš luksuz da si završio radni dan i ješ kući i kao ne zanima te ništa. Znači, jednostavno nemaš, moraš da budeš svestan da ulaziš u nešto gde daješ potpuno sebe i da naravno nagrada može da bude velika, ali je trud i odricanje je na maksimalnom nivou. S druge strane, ako ideš da gradiš neku korporativnu karijeru, ti ulaziš u neku, onako da kažem, sigurniju, jer ovde ti si neizvesnosti uvek visi u vazduhu. A ovde ulaziš u neku sigurniju varijantu, u smislu miran si, imaš radno vreme, kad završiš na vreme ideš kući, ne misliš o poslu, imaš neku sigurnost, možda napreduješ, ako te taj nivo, znači, ako te to zanima, ako ti je to nešto što ti godi. Meni to nikada nije godilo. Ja nikada nisam radio, ja sam uvijek bio, ja nikada nisam bio zaposlen negde gde sam imao nekoga iznad mene. Znači, ja sam uvijek donosio odluke sve sam. Znači, to je bilo teško? Ne, ne, za mene je to ono potpuno normalno, prirodno postojanje, kažete, jer sam od samoga starta uvek bio takav. I uvek mi je to bilo ono, ok, znači, ja radim, donosim odluke i ženim sa svojim odlukama, kakve god da donesem, znači, ženim sa njima sam. Tako da, meni je to bilo ok, ali kažem, znači, to nosi određenu težinu. Tako da ljudi, studenti, sada bi trebali da definišu otprilike šta, u kom smeru da krenu i onda dalje kada se nastavi dalje je suština svega, bar na osnovu mog iskustva. Kad se završi fakultet ili šta, ti nisi završio svoje obrazovanje. Znači ti si stekao otprilike neki nivo na osnovu posle koga treba da ideš dalje. U smislu edukacija i usavršavanje je nužno da traje kasnije ceo život, faktički. Znači, ti ne možeš da kažeš, ja sam završio sad fakultet, dobio sam neko znanje, idem da radim i to je to, ne zanima me ništa, dođem kući i kao vreme mi prolazi tako što ne radim ništa. Znači, ili gledam kao telefon, TV, šta god daje, izlazim šta god daje, ali da nemaš nikakvu dodatnu edukaciju. Znači, ti moraš da imaš edukaciju i moraš da, u kojem god poslu uđeš, znači ti moraš da se konstantno upgradeuješ i da daješ dodatnu vrednost konstantno. Znači da ne bude, ja sam, mislim to je velika razlika, ja kao poslodavac to gledam sada, znači ako dolaziš na posao i kažeš šta je moj posao? Moj posao je završim ovdje kući, u mojim očima ti si ograničen. Zato što, ok, kapiraš, naravno i to je potrebno i taj nivo je potrebno, ali meni je daleko više potrebna neka dodatna vrednost, da bih ja mogu tebe da kažem, ok, ti imaš vrednost, ja ću tebe da unapredim ili ću da te dodatno edukujem ili da uložim svoj trud u tebe da ti nešto dodam, neko dodatno znanje, ali ti moraš da pokazuješ inicijativu i da želiš da se edukuješ. Da, jasno. Razumeš, znači to su osnovne stvari, znači da li hoćeš da se edukuješ, da li hoćeš da učiš, da li hoćeš na svim nivoima da se razvijaš, to je dalje tema po meni svakog čoveka, to je mladog čoveka koji bi da nešto radi i gradi, znači jednostavno ta konstantna edukacija na svim nivoima. Hvala ti na savjetu. Ja sam te pitam za Instagram, kad si ti počeo da snimaš za generalno? Pa, kad sam počeo? Počeo sam da snimam, recimo da sam prvi videoklip na Instagramu okačio prošle godine, u septembru. I tako je sve počelo? To je 2022. izvini, znači ni sad već nije prošlo nego... To je ono, tvoje mesto da iskažeš ljubav prema hrani. Pa pazi, znači ja obzirom da ono dosta volim hranu i nije ono kao, nije neki kliše, stvarno je unazad dosta dugo, nije mi strano da idem na neka udaljena mesta da bih nešto pojeo i to je ono traje već dugo i ja sam otprilike za neku svoju bazu, neki prijatelja svojih ličnih na Instagramu, mislim ne za njih, ali generalno sam uvijek kačio hranu, znači ljudi koji me znaju nevezano za Paqita od ranije, oni znaju da je na mom profilu bilo puno hrane i da sam ja uvijek neku hranu snimao. Sad ćemo se vratiti na edukaciju, ali šta je suština, znači ja sam, kada je Pizzagram krenuo da radi, ja sam imao opciju da, tada je krenuo je Pizzagram na Instagramu da bude kao profil poslovni, ja sam krenuo da ga vodim i otprilike sam tražio da sarađujem sa nekim agencijama koje je ono, kao klasično razmišljanje, ok, sad ću raditi neku agenciju, agencija će da vodi moj Instagram profil, nešto će tu da mi donese. Međutim, situacija je bila takva da ja nisam bio zadovoljan time šta se donosi. Zašto? Zato što su ljudi rade poslove onako poprilično površno, u smislu sad odim i snimim ti, dovedem fotograf, fotograf mi slika picu iz 1000 uglova i onda mi neko svaki dan okači neku sliku i napiše neki najrandom komentar ispod, ono kao, naše pice su najbolje, dobrodošli. Razumiješ, i ja meni, kad mi je to krenulo tako i kad sam to video, onoš kao, digla mi se kosa na glavi, čekaj, ne može ovo ovako, ne, mislim, jednostavno, vidim da svi to tako rade i onda kao, koja je poenta, zašto bih onda uopšte imao Instagram, nema nikakvog smisla. I onda sam krenuo da se bavim time ja. E sad kad kažemo edukacija, znači ja sam ono kao krenuo da se bavim time u smislu, ok, ja ću vodim profil i taj profil mora da bude prirodan, mora da bude drugačiji, u smislu mora da neku komunikaciju ostvaruje sa ljudima, ali da bude drugačiji, da bude autentičan, da bude prirodan, da ne bude fake. I onda sam krenuo da se informišem, razumiješ, znači onda sam krenuo kao, ok, ajde da vidimo Instagram. Opet si krenuo da učiš, da. O tome ti pričam, razumiješ, onda sam krenuo kao, ajde vidim kako funkcioniše Instagram, znači ono imaš ono, odeš na Udemy, platiš kurs 5 evra i završi, mislim, informišeš se za start, dobiješ informacije koje ti trebaju, onda krećeš dalje, znači ono kao informacije, kako funkcioniše algoritam, šta se dešava, kako to radi, da bih ja mogao za Pizzagrada nešto da napravim. I ja sam tu faktički krenuo da se, to je već od samoga starta krenuo da se zanimam za društvene mreže iz biznis razloga. I ono, učio sam i kurseva sam tu prošao milijan da vidim kako to ide i krenuo da je Pizzagradom profil da raste i da se razvije. Kako si, znači ti od prvih tih slika, ono, što ti je agencija pravila, šta si ti drugačije radio? Ja sam krenuo da slikam, u tom momentu još nisu bili videoklipovi. Znači, krenuo sam da slikam telefonom i da stavljam slike koje su prirodne. Znači, koje nisu, zaključio sam da mi je daleko veći efekt prave slike, fotografije koje su slikane telefonom i koje su amaterske, nego profesionalne upeglane slike pizza. Jer sam provalio da ljudi to neće da vide. Znači, ti nećeš da vidiš perfektnu picu slikanu profesionalnim fotoaparatom i upeglanu, jer ti to vidiš i kažeš, aha, lepa je slika, ali meni ne izaziva ona kao, sad ću idem tamo da jedem, jer nije realna. To mi je bila logika, razumiješ? Onda sam kao krenuo da slikam ja i da pravim autentične slike i u radu samome, znači i da snimam, tada su se pojavili, ono, bili su storiji, i da kačim storije rada u lokalu, ono, kao priprema, znači, ali potpuno bez, ono, full raw materijal, znači, bez peglanja, bez ičega, i da stavljam opise koji su potpuno moji. Znači, da stavljam opise koji su kao kada bi pisao na svom profilu nešto bez ustručavanja, bez peglanja, bez nekog ono, znaš kao, nekog nastupa korporativnog, opet, znači kao mora da bude ovako, onako, ne, potpuno šta mi padne na pamet, ja to pišem, razumiješ, i to je krenulo da pravi neki rezultat. I onda se pojavio TikTok, znači kada sam, pošto sam ono, kao sad sam u tome i gledam otprilike kako mreže funkcionišu i gledam gde mogu da još plasiram taj sadržaj neki i kao, ok, imaš TikTok, razumeš, znači TikTok koja je kao neka nova mreža i jednostavno moraš da... Da ideš za njom. Tako je, u smislu ako si tu, ako se baviš time, ako radim to za svoj lokal, za svoj biznis, ne mogu da postupam, ne mogu da gledam, pošto se to sad je ono kao generalno, neke su percepcije takve, u smislu kao meni se ne dopada neka nešto i sad ja kao neću budem tamo, zašto se meni to ne dopada. Meni lično, razumiješ, znači, žao mi, ali si u biznisu, znaš, kao da li se ne dopada tebi, nije bitno. I sad ja kao, ok, vidim šta je TikTok, kao TikTok je video. Video materijal, znači nije slika nego je video. I onda kao, ok, čekaj da krenem da opet, znači TikTok, kako, šta, funkcionuje, opet... Opet kurs, opet sve, da. Znači da vidim šta, jer kažem ti, ne mogu, ne znam ništa o tome, znači moram vidim šta, kako to funkcioniše, otprilike dobijem neku ideju, ok, video, znači editing, kako se edituje, gde se edituje, šta... I čekaj, ti edituješ sve sam? Sve. I onda sam krenuo da kačim pice na TikToku. Napravio sam, znači, nalog Pizzagramom. I uporedo s time sam otvorio nalog svoj, Paqito, jer Paqito mi je ostalo iz Španije, tako su me zvali, ono kao Pavle, Paki, mali Pavle, sprdnje, Paqito. I on, to mi je bio moj nalog na Instagramu Paqito, od tad, jer sam ga otvorio, ne znam koje godine. I otvorim na TikTok nalog Paqito i krenem da kačim, znači, ok, snimam pizza, Pizzagram i snimam hranu koju jedem na dnevnom nivou i otprilike se vežbam, znači, aha, upakujem, vamo tamo, bez ambicije i ideje da od toga pravim bilo što, nego čisto onako satisfakcije nekoga svoga, ono, vežbanja, otprilike zbog Pizzagrama. I krenuo sam, kažete, pakujem, prvo sam krenuo pakujem muziku sa, ono, krenuo sam da kombinujem muziku sa videoklipom, u smislu jurio sam neku muziku, uglavnom filmsku, pa sam ubacio filmsku muziku sa hranom i to je ono krenulo da raste. I onda sam video u jednom momentu ono isto kao ok, smer je takav da se radi voice over, da ne ide samo muzika. I onda sam u jednom momentu kao ok, ajde čekaj da ja ono što sam snimio, daj da ispričam nešto što o tome. A ti imaš neku pripremu, neki tekst ili sam bukvalno sve iz glave i telefonom sve snimaš? To me uvek zanimalo kad sam gledao tvoje klipa, kao da li vodi nekog sa sobom? Ne. Fon i... Znači, uzmem telefon, snimim, onda sednem, imam aplikaciju, u aplikaciji upakujem, snimim voiceover tako što snimim video, montiram ga, gledam i pričam iz glave šta vidim. Aha. To tako funkcioniše. Da. Mislim, ono što vidim je neki svoj lični utisak, naravno, jer sam to jeo. I eto, to je to. I onda sam kao krenuo pričam i dok sam pustio, ono to je eksplodiralo, razumiješ, krenuo na TikToku da raste i ja sam, recimo, ako to pričamo o 2022. godini, i ako sam negde početkom 2022. godine krenuo da kačem videoklipove sa muzikom, negde sredinom godine okačio prvi voice over i u septembru sam okačio prvi videoklip na Instagram. A u tom momentu sam već imao na TikToku 56.000 pratilaca tamo, jer i preglede velike i kao vidim da to ide. I onda sam pustio na Instagramu i onda sam eto na Instagramu od 1000 svojih pratilaca i prijatelja u septembru 2022. godine do sadašnjih 180.000 za ti neki malo više od godinu dana na osnovu tih klipova koje sam kačio. Ti to baš ono slatko prezivi, bukvalno sam ja jeo živu pljeskavicu ono zbog tvojeg ono voiceovera i klipa, kao moram da probam živu pljeskavicu, kao u životu ne bi jeo živu, ali sam morao zbog tebe kao da... Pa pazi, poenta mi je ono bila, kažem ti da, šta mi je ono sad, meni se sad naravno, tu se sad... jer krenuo sam se bavim time, pa mi ono sad dobijam mnogo više informacija gde šta ima i gde šta valje i tako dalje. I onda mi je ono, a obzirom sam iz gostiteljstva, i onda mi je ono jako mi je cool da negde predstavljam nešto što neko dobro radi ili se trudi oko nečega, ili razumiješ, znači to mi je ono, generalno mi je, jako mi je drago. A plus volim hranu i kad vidim da je nešto neko napravio dobro, onda stvarno volim da, mislim na kraju se ispostavilo da taj, da ljudi vole moj glas i da ga povezuje sa hranom, znači jednostavno se desilo se dosta nekih okolnosti se uklopilo tu i desilo se, doduše ja šta mislim, moje lično mišljenje je ono da je to... sa ove tačke gledišta kao zvuči jednostavno, u smislu kao krenuo si da snimaš i to je eksplodiralo i napravilo neki rezultat. Ali je suština da ja mislim da je to sublimacija, jednostavno sublimacija svega u životu što sam uradio i na nekom ličnom nivou i na edukativnom nivou i na neki puno stepena razvoja ličnoga, gde sam mogao to da izbacim iz sebe i da to bude na taj način upakovano, da ljudima prija. Mislim da je to to. Bi ti se te strane, eto, marketinga preporučio, na primjer, ljudima da se, eto, snimaju, da vloguju, da... Prosto stvaraju svoj lični brand, ne znam kako bi ti rekao. Vidi, imam tu sad ono jako, jer to je sad nešto što mene jako zanima i potpuno sam u toj priči. Da li bi preporučio... Trudim se da kažem nešto, da naglasim bitnost toga, da ne bude samo da preporučio bih. To je nešto bez čega apsolutno ne možeš da funkcionišeš. Znači, ti su mreže i tu su jedni... Znači, ljudi ga dosta... Sad postaje, znaš, kao ja nisam na mrežama, pa kao sad imam neku dodatnu vrednost što nisam. Ili kao mene to ne reja, kao što si malo preko, mene to ne reja, pa ja neću da učestvujem. Ne moraš ukoliko nisi... ukoliko se, kao imaš neki posao i baviš, gde ti to ne treba. Ali suština je da ti je to alat koji je beskonačno moćan, ukoliko znaš da ga iskoristiš. Znači, ti kroz njega možeš da predstaviš sutra šta god želiš, ukoliko znaš na koji način. E sad, kaže ti, ne možeš da pojednostaviš kao, ok, ja ću sad da dođem tamo i da budem dosadan i da se snimam, samo zato što ću sve da se snimam, kao će se to meni donese rezultat. Neće, moraš da pratiš trendove, moraš da se informišeš, moraš da znaš šta prolazi, šta ne prolazi, ali taj storytelling u kratkoj video formi na nekim vrstama društvenih mreža je po meni tek u začetku što tiče bitnosti. Znači, tek će da bude bitan. Znači, to je nešto što je ono, apsolutno, po meni, apsolutna budućnost načina komunikacije, marketinga, plasmana, proizvoda ili čega god, je jednostavno ti moraš da budeš adekvatno prisutan i zastupljen tu da to radiš. Ja sad, recimo, sad sam ja ušao u neke druge stvari, pošto vidim kako to funkcioniše, jeli, sad da imam svoju agenciju gde radim samo kreiranje kontenta, nevezano za Paqita, jer ja Paqito radim za sebe, ono, šta ja želim, ali imam agenciju gde imam jednog momka sa kojima radim, gde samo kreiramo kontent. Za velike priče pričaš? Ne, velike priče su projekat koji radim sa Nedeljnikom, to je nevezano. To je projekat gde mi radimo snimanje dugotrajnih emisija. Ovde, pošto dolazimo do one situacije koje sam pričao na početku rada u Pizzagramu, agencije koje ti daju samo materijal koji ne prolazi. Znači, svi u biznisi imaju problema sa kreiranjem kontenta koji je brz, jednostavan, jeftin, a prilagođen algoritmu. Jer to nije nešto što ga ljudi uglavnom sa time kubure, razumeš? Ja sad, recimo, sam se fokusirao na to, fokusirao sam se na pravljenje materijala drugim ljudima za njihove profile koje znam da imaju prođu, razumeš? I iz nekog sad svog silnog iskustva unazad i otprilike sam negdje krenuo u tom smeru i sad razvijam to, pa ćemo da vidimo šta će da bude, ali sam ono, kažete, siguran da je to nešto onako jako... A gdje bi mogli da se informišemo o tome, eto, društvenim mrežama, kao kako da počnemo? Pa pazi... Da neki savjet, nešto. Pa moraš da zna, mislim, lupam, ja sad moraš da pratiš ljude koji pričaju o tome. Znači, moraš da znaš ono, na svetskom nivou ko su ljudi koji su na osnovu toga napravili biznise i da li vidiš da li oni imaju one svoje TED Talks i da li imaju neke govore, da li imaju neke konferencije. Moraš da pratiš, da tražiš taj materijal gde će neko sa nekom bazom i relevantnošću da ti objasni vrednost, bitnost i neke smerove, razumeš? I onda na osnovu toga moraš biraš šta želiš. Jer kažem ti, sad nastup je na društvenim mrežama je i poznavanje mreža i kreiranje kontenta i montiranje i snimanje, sve je to sad upakovano u to, ali ne možeš ti sve da znaš, ili možeš, ali treba ti neko vreme. I onda kreneš da se obučavaš, znači ideš na kurseve, jedna, pa drugo, pa treće, pa jednostavno onako školski. Ne možeš da preskočiš. Baš zanimljiva priča, bukvalno si ti u svakom delu svog života vredno radio, učio i usavršio to što... Pa da, suština je svega, znači da ono, da čega god sam se dohvatio da se bavim, ja se potrudio da o tome sa čime radim, da naučim sve što mogu da naučim o tome. Znači, bukvalno, sve što mi se... Sve informacije do kojih mogu da dođem, sve što mogu da naučim, da se podrudim da naučim i da baratam time. Jer, kažete, onda sam potkovan, onda mogu da radim. I mislim da je to jako bitno. Mislim da je jako bitno u svakom smeru. Znači, ako kreneš nešto da radiš, onda kao daj, ono, uzmi i edukuj se, jednostavno, bavi se time, moraš da naučiš sve o tome. I ono što je jako bitno je da ne moraš da ljudi, znači ne moraš da patiš od neke veličine u smislu ja sam sad, ne znam, završio sam nešto i sad to nešto je mene odredilo u tom smeru da ja moram da budem ceo život tu i da ne mogu da radim ništa drugo. Znači čovjek može da nauči, prekvalifikacije su moguće i ono... dosta da se, moguće da se dešavaju i često čak, i mogu da idu iz krajnosti u krajnost. Znači, čovjek može da nauči apsolutno sve da radi. Mislim, kad kažem apsolutno sve, ne možeš da naučiš da budeš hirurg, ako nisi završio medicinu, ali možeš da se menjaš, znači poslovno, možeš da ideš iz branše u branšu i da možeš da se edukuješ, možeš da naučiš, znači možeš da kažeš u fazonu, ja sam završio, ne moguće da naučiš, sve moguće da naučiš, naravno možeš da posvetiš tome i možeš da naučiš i se baviš tim. Eto, li bi za kraj poručio nešto studentima, li bi im dao neki savjet? Pa da ono, da, ponovit ću se, moraju da uče, da nikad ne prestanu da se edukuju, to je jedna stvar, oko materije koje rade, druga stvar, moraju da se edukuju i na ličnom nivou, moraju da, to su ono već malo, ali meni su jako bitne stvari, malo psihološke stvari, ali ljudi moraju da rade na sebi u svakom smeru, znači moraju da upoznaju i sebe, i ko su, i šta su, i šta vole, i šta ne vole, i gde su talentovani, i gde nisu talentovani, i da na tome rade. Znači, ono, psihologija je takođe jako bitna. Da bi čovjek bio spreman za sve što mu u životu dolazi. Ništa, Pavle, hvala ti puno na gostovanju. Hvala tebi na pozivu, nadam se da je bilo zanimljivo. Jeste, nadam se i našim gledalcima da će biti, verujem da hoće. To je to. Ništa, dragi gledaoci i slušaoci, hvala vam puno na pažnji i vidimo se u sledećoj epizodi.